Skretanje, kad ideš u Divac, da je skretanje za Valjevo, jer nije tu kilo. E, pre toga. Pre toga. Pre toga, 3 km pre toga. Prema... Prema Mionici. Prema Mionici, da, da, prema, pa prema Mionici. Prema. Da, ti kad ideš sa... od Ozgo. Kad ideš od Ozgo, Divčibara, kad prođeš skretanje za Valjevo, još 3 km s desne strane. Prema Divčibara. Da, da. Nisam obraćao, ja sam mislio tu ima neka prodavnica. Da, to je krčmar. E pa ima, ovo gde je keva, tu ima gore prodavnica. Da. Gradu i terenu. Šta je ono, sala? Da, da, pa valjda isto taj... Tenis. Tenis. Zašla je lopta. Ajde, Filipe. Ajde,
mora ti kiša. Batenica, Bsk. A Bsk, dolazi Bsk. Ne, tamo. Stefane, ja mislim ode u mrežu. Na prim je sam si je... Pa nikomu nije rekao. Marijan nisam čuo. Dobra lopta, odlična lopta. Odlična lopta. Diego jebo te centar. Šut na gol. Ma, da je bar na gol. Čekaj da dobiju gol, pa da krenu. Ovo
Jesam. Ajde odmah, bre, ne kasni, mlađo, ja. Prvo da mu je da. Idi, Vujo! Aj! Ma idi, bre! Zelo je normalno. Ja ne znam šta je hteo uopšte. Pa prvo je imao da ga lobuje. O, jeben ti, mate ti, jeben ludu. Golman stao. Da, da. Offside. To je dižeš, Luka, jevo. Oh,
Gega igra. Jaka je to lopta, bre. Teče, kako jaka to, je to misliš lopta. Da ide? Da ga ubiješ. To bi crven. O Bože, ne. Penal, pa da, da, zakačio. Da, da. Da, da. Svi da? Zakačio.
Krociću. Najbolji strelac ekipe. Je li tako? Koliko su imali? Jedno 10 penala? Pa nije 10, ali tu je negdje, 7-8. Ako može, ovaj mu nabio lakat u glavu, on prije kontra faul. On kontra faul se. Ode 2-0, jedno ti stoji i čeka. Šta je sad svirao? Kaka si sad penal svirao? Ti nisi normalan čovjek. Ovo je lud čovjek totalno. Ja pojma nema. Ovo je sam sebe šutnuo i ovo ima široko. Šta je, sad će i žuti da da. Pa dao je mu žuti već. Zašto? Ovaj je šutno sam sebe i pao i svira penal. Čekaj ga! Ajde,
Ajde, ponovi, Jane! Ljudski dobrosavac. Ej, deda, pokorina, Doktor treba! Sad pre bio penal nego ono malo pre. Bravo! Aj! Ajde, Sane, daj! O, pa digni loptu! Bobby uvek bio bezobrazan i ostao bezobrazan. I sa 50 godina je bezobrazan. Uvek bio bezobrazan igrač. Sleđa. Igrao zajedno sa Filipom u jedinstvu i suočinu. To znam. I uvek bio bezobrazan. Umislio da je neki fudbaler što igrao jedno vreme u prvoj ligi. Pričao sam. Igrao se Zvezdu jedno vreme. Da, rekao sam. A da. Bio negde u inostranstvu, ne znam gde.
peške. Ne. A znaš da sam igrao. Evo sad i prebacili na pomoćni teren. Još se namešta, da je plasije. Šta je, promašio. Skini tu traku, brate. Ajde, ajde, imaš snage. Tići, bre. Thank you.
uze loptu. Ja uzem loptu. Uzem u loptu i zastra, vrati. I zastra sve. Ha? I zastra sve. Ne razumem. Hvala, ne razumem. Da li ovaj ne može da gleda, bre, da je u opšu? A očito da je bio. Ajde, Filip. Kako? Idi, Vujo! Šta uradi, Vujo? Šta uradi, Vujo? Iskrivi nogu, Bog te video. Ne tu, mlađo, ne tu. Gde ćeš u ćošak jednu? Koliko minut? Dva, čini mi se dva. Da. Nije šutirao na to.
Pa da, ovi ne prate, ova dvojica tamo ne prate. Našim nogom čoveče išao na lopu. Halo bre! Halo, Indijancu! Čovek nema pojma. Ja, pa dajmo po krilu, nema šanse.